Kakva je veza između ishrane i poremećaja poput hiperaktivnosti i autizma kod dece? Pa velika je veza, pogotovo kod hiperaktivnosti kod dece. U Americi je sada velika epidemija hiperaktivnosti i da kažem isto velika je epidemija autizma. Jedno u 68 dece je dijagnostikovano sa autizmom, od toga jedan od 42 je dečak, tako da u stvari duplo ima više dečaka nego devojčica. Što se tiče hiperaktivnosti, mislim da je to jedan poremećaj koji je previše predijagnostikovan, zato što nisu sva deca hiperaktivna i često sad učiteljice čim ne mogu da se izbore sa nekim detetom koje je malo življe i koje je možda jako inteligentno i dosadno mu je na času, počne da se vrti i odmah šalju kod lekara i predlažu da se koriste neki lekovi, jer postoji šansa da možda to dete ima hiperaktivnost. Hrana je jako važna zato što u ovom našem životu brzom koji vodimo nema se vremena za kuvanje i spremanje i onda se dosta kupuje ta procesovana hrana koja je puna hemikalija, ima dosta boja veštačkih koje definitivno utiču u mozgu na hiperaktivnost. Takođe ima jako puno MSG-a, to je monosodium glutamat koji je pojačivač ukusa u stvari u hrani, ima ga prvo u našoj vegeti, doduše sada prave vegetu bez monosodium glutamata i ima ga u mnogim drugim stvarima, jer u stvari to napravi da hrana ima mnogo bolji ukus i da tera čoveka da jede više, što je dobro za prodaju, zato što više ljudi hoće da kupuju te stvari, više da kuvaju sa time, ali to direktno u mozgu izaziva hiperaktivnost, u stvari tera decu, jednostavno stimuliše da budu aktivnija, da ne mogu da prate, da nemaju koncentraciju i takođe može da izazove povećaj apetita, što dovodi do gojaznosti. Treći, najbitniji razlog je šećer. Tako da kod pacijenata koji stvarno imaju hiperaktivnost, kada dođu kod mene, ja prvo što uradim je potpuno modifikujem njihovu dijetu, prvo uzmem intervju i vidim šta oni trenutno jedu i onda pokušam, znači, apsolutno da iskinem sa svih tih prostih šećera koji su svuda u ishrani i trebam da naučim i roditelje i decu da počnu da gledaju sadržaj koji je uvek najsitnijim mogućim slovima napisan, da treba prosto čoveku lupa da bi sve to video, ali je jako važno da se nauči na koje sve načine se šećer piše u tom sadržaju, zato što ne piše jednostavno prosto šećer, nego može biti sukroza, ovaj naziv, onaj naziv, fruktozni sirup i tako, tako da treba to naučiti da se gleda i da se izbegava sve što ima šećera i ostalih, znači boja, prerađevina i da se pređe u stvari na jednu hranu koja ima najviše povrća, vitamina i onda mnoga deca u stvari se potpuno smire i vidi se da oni uopšte nemaju problem i da je u stvari ta potreba da se dobije lek da bi se nešto sprečilo, nije uopšte potrebno da se ništa daje, ali kad se oni skinu sa ovih droga, da kažemo, koji su prerađevine, oni više nemaju nikakav problem. Kako biste plan ishrane predložili roditeljima dece koja žive sa hiperaktivnošću i autizmom? Pa, eto, kao što sam i spomenula, bez ikakvog šećera, veštačkih boja i ostalih hemikalija, znači što zdravija, što prirodnija hrana i što više obroka da bi im se kontrolisao šećer u krvi, u smislu da ne dođu u neke hipoglikemije, da im opadne šećer, da budu neki stabilniji obroci i samim tim onda će im biti bolja pažnja i bolji kvalitet i ponašanja i u školi performansa.